Zdravo dragi šakovski prijatelji i dobrodošli u novi video. Evo ovdje ćemo prezentovati jednu lepu rapid partiju 2018. godina i Memorial Mihajla Talja koji se igra u Moskvi, a u pitanju je tradicionalni rapid turnir. Partija je igrana između Ananda i Griščuka i da vidimo jednu zaista sjajnu Anandovu pobjedu. Sicilijanska odbrana, e4, c5, konj f3, konj c6, i sada popularni Rosolimo, lovac b5, g6, i naravno beli koristi mogućnost da to uzme. Ovo može da se igra i drugačije, da pređe u španske vode ukoliko beli igra rokadu, tako, top e1, c3, da proba tog lovca da krije ovako, i d4, i tako dalje, ali to su skroz druge pozicije. Lovac c6, može i bc, ja mislim da je dc malo logičnije. d3, lovac g7. h3. Skakač f6 i skakač c3. Ovdje beli hoće da povede napad na kraljevom krilu. Sklanjanjem skakača, guranjem f4 i f5. To je jedna opcija. Druga opcija je da se igra poziciono. Skakač d2, pa da se usidri konj na c4, putem a4 da se osigura tu. I onda da se nastupa na kraljevom krilu. A treća opcija je da se igra ovako, lovac e3, da se dobije vreme, napad na pešaka c5, pa da se odigra dama d2, pa da se taj lovac menja. Ovde automatska reakcija bi bila top e8, znači čim se namesti ova baterija, kako neko voli da kaže praćka, da ima mogućnost na lovac h6 da odigra lovac h8. Ja mislim da bi to bilo bolje ovde. Ja nisam pristalica preterano često da se takva automatska reakcija vrši, top e8, je li tako? To jako često zna da bude samo gubitak vremena. Jako često ti napadi u principu nisu toliko opasni. Ali ovdje postoji jedan problem. Zašto top e8 je trebalo da se igra? Zato što kad se odigra e5 i razmeni se taj lovac, poenta je što beli uopšte ne mora da rokira na malu stranu. Da rokira na malu stranu, pa i okej, taj napad ne bi bio nešto opasan. Postoji mogućnost da se rokira na veliku stranu i sad zaista deluje da će beli biti brži. Jer kad odigra g4, g5, h4, h5, ovaj ili onaj redosled poteza da se to sprovede, deluje da će biti jako opasno za crnog. Zato crni žuri da on napadne prvi, ali g4, a4, kralj b1. Sad može da se igra a3, kasnije je to i bilo igrano. Ne bi to nešto specijalno mnogo toga promijenilo. Lovac je 6 i konj je 2. Ovdje postoji jedan ovakav motiv. Se odigra konj g3, top g1 i da konj skoči na f5. Da se žrtvom konja otvori ta linija i da se onda udari na g7. Znači, crni mora i na to da pazi. b5, konj g3, top fd8, evo ga sad sklanja topa. Međutim, sad beli naravno jede, neće da dozvoli crnom i da sačuva tog lovca. Možda da ga sačuva. Mada pitanje je koliko bi lovac h8 ovdje crnom bi koristio, taj lovac ne može da se iskoristi za napad. Nije ovo baš kao zmajeva odbrana, pa se taj lovac čuva da vi napada ona belo kralja, jer sada postoji tu pešak na e5. Ali sve jedno, beli jede. I naravno dama g5. Posle poteza dama g5 preti iskakač h5. Preti iskakač f5. Preti mnogo toga. Skakač d7 i vidimo skakač f5. Forsira da uzme i sada se tu polako otvara G linija i vidimo da je beli napad brži. Znači, ipak je Anandova strategija bila malo bolja. A3, naravno B3, sad ne ide dobro C4 jer beli uzima DC sa tempom. H6, ok, dama se sklanja, zašto tu? Pa kad se skloni konj da ovaj pešak pa. Kralj H7, top HG1. Znači, napada na g6, ali tako, dama f6 i sada h4. Možda ovdje mogli top dg1, ali dobro, ne treba mnogo trošiti vremena na rapid. Dama f6, h4, gf5 i dama h3. Sad, hoće da natera crnog gdje nešto uradi sa tim f5 pešakom. Ukoliko uzme, sad se otvara nezgodno d linija. Znači, i to može da bude problem. Ujedno, dama je na H liniji i sad zapravo šta preti? Ovo je nešto sasvim drugo. Ono što prvo preti je ovo.
skakač G5. Kad se uzme, tako, pada dama. Otvoreni šah. Ako kralj dođe na G liniju, opet konj E4, pada dama. Znači, ovde blokada sledi sa F4. Sad skakač G5 nije toliko opasno jer ide kralj na haos. Zato beli igra top G5. U, kako dobar potez. Hoće da duplira topove s tim što crni kad odigra top G8 opet ne sme tog topa da pipa. Jer beli uzima sa HG. Znači, poenta je da ovde beli hoće da očisti H liniju i da po njoj tako matira protivnika. Preti i top F5. Visi i pešak na E5. I ovo je sad zaista jedan školski napad. Beli duplira tako da topovi idu napred, da ostavi mesta i dami. Možda će beli da stavi sve tri figure po geli. Dama je 6, naravno čuva dame, putem top F5, top G8 i sada sledi jedan vatromet, gde beli, jel tako, dobija partiju, a ja preporučujem vama da nađete kako. Evo ja ću sad reći, predivna kombinacija, skakač G5. Pomenuo sam da je u pitanju čišćenje H linije. To je šah-šeh, mora da se uzme na top G5, HG, kvalitet više, partija je gotova. Znači HG, međutim sada ne HG, šta je Griščuk ovde mislio, možda je pretpostavljajući kralj G7 i sad tu nema mata na H6 jer dama kontroliš. Međutim, sledi ovaj potez. Opet, dama napada damu, opet otvoreni napad i sad, da bi se spasila dama, jel tako, crni uzima, ali sada je već mat. Znači, eto, dama da bi spasila sebe, dovela je kralja u, jel tako, bezizlaznu situaciju. Ovde možemo slobodno da kažemo da je ovo zaista furija za napad, nije bilo toliko puno žrtava, ali školski, kulturno, dovoljno dinamično da se svidi svima. I može se reći da je ovde bilo, glavna intencija belog je bila čišćenje H linije, i ne samo da je očistio H liniju, da dama može da dođe da da mat, već je prosto i počistio jakog Griščuka sa tabla. A Griščuk je poznat kao ekspert za blitz i za rapid, čak i u klasiku on u 90% slučajeva, kao da nije klasik, sve se svede na rapid i na blitz, jer jako često uđe u cajt. Ali ovako nešto, mat u 30. potezu zaista jednom Griščuku ne dešava se tako često. Sve čestitke Anandu za ovo ostvarenje, budite sa nama i dalje, družite se i napredujte. Vidimo se novom prilikom uskoro, doviđenja do tada.